Park je dalje predivan. I svo poštovanje, svaka čast komunalcu, njihovim vrednim radnicima koji održavaju ovde na ulazu u grad. Zaista ima šta da se vidi i da se uživa. Tvrđava također. Ono što vidim to je da tvrđavu obilaze više turisti ili naše komšije iz Bugarske nego što Piroćanci dolaze. Baš mi interesuje da dobijemo nekad neku informaciju koliko je ljudi i odakle posetilo. Ovde su samo čuvari, ja tu ne vidim da ponekad neki kustos stoji i čeka da obiđe. Ili možda samo kad se najave neke poveće turističke ekipe. Lepo je. Lepo je to što je komunalac doveo u red ovaj kanal za koji su se mnogi hvatali u koštac i u lovu, ali ništa od toga nisu uradili. Svaka čast. I ovo je lepo. Ja zamišljam da ovo oživi, da tu ima svega i svačega što može da bude interesantno. Od sadržaja koji su interesantni za ljude, za decu. Da dolaze. Pogledajte koji prostor. Zašto da ne od marta, aprila pa do septembra meseca. Ili oktobra, evo još uvijek je lepo vreme. Ovde može da ima mnogo toga. A ono tamo, onaj prazan prostor. Kako to dobra letnja scena može da bude. Druge poće utvrđavu, nemam vremena sad.